nikad niko ne bi saznao, ja sam se htjela da kažem kako kurčinu ima, ti nikad nisi vidio mene kurčina 25 centi. Ispošla, da ti kažem. Čuti, bre, Zmaju. Imam kurčinu, ima kurčina. Dobro, čuti, ne pričao to, ne pričao to. Orgazam ne spada. Zmaju, ne pričamo o drugim stvarima, ne sad ću da idem. Čekaj, ako izađeš, a ne da neš pičke, jeli, ovdje pod kamere ne jeću, ali vodi Čuti, bre, Zmaju, budalo jedno, svi gledaju. Ti samo men pičke, da mi ti si. Zmaju! Jedna od 3 mjesta. Ajde da pravimo krug. Ali nikad niko ne bi saznao, ja sam se htjela da kažem kako kurčinu ima, ti nikad nisi vidio mene kurčina 25 centi. Ispošla, da ti kažem. Čuti, bre, Zmaju. Imam kurčinu, ima kurčina. Dobro, čuti, ne pričao to, ne pričao to. Orgazam ne spada. Zmaju, ne pričamo o drugim stvarima, sad ću da idem. Čekaj, ako izađeš, a ne da neš pičke, jeli, ovdje pod kamere ne jeću, ali vodi Čuti, bre, Zmaju, budalo jedno, svi gledaju. Ti samo men pičke, da mi ti si. Zmaju! Jedna od 3 mjesta. Ajde da pravimo krug. A da nije Zmaju. zbog roditelja pa da legneš samo. Zmaju! Ajde Daj napred, ručicu. ajde ti napred, ajde. Ajde, Zmaju. Evo recimo kako sam ja favorit, da meni koja bilo legne. To nema sile. Odmah prvo mjesto zna se drugo. Evo na primjer, ja tebi ne govorim, ali istina, eto pričaj sa omom ti koji je otac. Kad ti, na primjer, a pogotovo ja sam otvorio, vidi recimo puno, čega da ti kažem puno. Dječko voli alkohol, njega pička ne Ko interesuje. je kum, bre? Vu, A šta je sa njim? nije on za cure, jel mu ova mala Luki, mene mala trča za dlaku fala, nisam jebao ovu malu ovu iz Krajine. Misliš? Rekli sam još, evo zna Luka da ti priča. Imao šanse da jebe ovu malu iz Krajine, ovu Lejlu, imao, sad je se na njega naljutila, odbar se rekla da udal, da mu dala, ništa ne iskoristi, evo ti treća, on sam priče. On sad kad ti njemu dala znaka, da ću dati pičke, on bi skivirao, on sam manja ova, moja ona, nije zajebačno. I onda? Ja kad sam u te WC, ja bi Znaju, sam volio i da onda? sti njega te noktiće, I da si onda, njega znači uzela, on ne jel ti valja, nisi- a? Ne, Čekaj, bre, Zmaju, znači Vuk ne valja. nije on zajebačno. Onda Krupan je ono, više bi ti ja pasu, mislim, više. Ma čuti, sad pusti. Rekla sam te ne pričaš gluposti. Ja i ti smo samo prijatelji, jer tako? Jest. Slušaj sad da ti kaže. Daći ti svog pola imanja, aj daj mi. Zmaju! Neći svuda. Neću, sad ću da idem. Čekaj, kad kažem, Ne, sad. pola dana kad ne polovimo. Sad ću da idem ako me ne budeš slušao. A neki dan kad sam u WC, A čekaj, kaži samo ti da meni. sam ga uzela, Čekaj, da kaži vidiš ti meni, koliki. ja sam ja u pravu. Jesi duša. Ajde, jedan dan, samo da vidiš. Neću. I da ga uvidim, i sad kažeš lukava, evo. Zmaju, A da ga vidiš, samo kada neću da pričam sa tobom o tim stvarima. Imam priču kako nema niko. Da, Najbolji. ali pričamo sad o Na nečem Balkanu, drugom, ne o najbolji. tome. Lezi sa mnom, tu ti je voskočna daska, naslovne stanice da piše. Pa ti ni s kim ne možeš prospriku sa mnom. Pa ja sam oglašen čovjek. Ajde idemo da jedemo, Zmaju.